Dobroveče, poštovani gledaoci. Ovaj prvi julski dan istoku i jugoistoku Srbije donaju pljuskove. Tamo je bilo znatno svežije nego u ostalim predelima zemlje, gde je preovlađivalo sunčano, a u subotici je izmereno 29 stepeni i krajnji sever bio je najtopliji deo naše zemlje. U prethodnom satu jak pljusak osvežio je vranje i živo u termometru. Tamo se spustila na svega 15 stepeni iznad nule. Sada idemo malo do zapadne Evrope. Vreli talas zahvatio je veći deo Iberijskog poluostrva 10 godina. O tome više u našem vremenskom izveštaju pred kraj našeg dnevnika. Narednih sedam dana u Srbiji sunčano bez padavina, a od subote živo termometru u nekim mestima dostići će i 35. podeljak. Oblaci koji se nalaze iznad Crnog mora danas su na istoku i jugoistoku uslovljavali pljuskove postepeno slabe. Slabi ciklon iznad tog dela Evrope. Jača uticaj polja visokog vazdušnog pritiska sa krajnjeg severa iz oblasti Baltika i on će doneti vedro nebo narednih dana. Veoma topao vazduh, preli vazduh ostaje na krajnjem zapadu Evrope, a u Srbiji sutra umereno toplo vreme sa temperaturom u većini gradova oko 30 stepenij. U Beogradu u pretežno sunčano i dalje prijatno toplo vreme. Jutarnja temperatura 17, najviša dnevna 30 stepeni. Slično i u ostalim gradovima u zemlji. U Novom Sadu sutra takođe 30 stepeni, u Kragujevcu jutarnja 13, najviša dnevna 29, u Nišu takođe 29 stepeni i u Prištini u najtoplijem delu dana 28. Evo kako se vreme prognozira za nastupajući period. Kraj poštovani gledalci idemo do Savezne američke države Washington gde bukte požari. Dana u Srbiji bez padavina, pretežno sunčano, a od subote živo u termometru u većini gradova iznad 30. podeljka. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji.